Srbiju smo krenuli da radimo 3. septembra, naravno već su naši sugrađani upoznati, moramo se pridržavati tih mera koje su propisane za rad bioskopa. U sali je dozvoljeno da bude do 100 ljudi, u svakom drugom redu može da se sedne. Iz jedne porodice mogu da sednu i više osoba jedna pored druge, a ostali koji dolaze bi trebalo da bude razmak od 1,5 metra ili ti jednog sedišta. Zabranjeno je unošenje hrane. Imat ćemo po jednu bioskopsku predstavu, baš što se septembra tiče, dnevno od 20 sati. Jer između bioskopske predstave bi trebalo ponovo da se uradi dezinfekcija cele sale itd. što stvara zaista velike probleme u radu, tako da ćemo za sada tako raditi. Neće biti crtanih filmova, neće biti 3D filmova, zaista moramo da se potrudimo da ne ugrozimo situaciju ni što se tiče rada bioskopa, ni što se tiče rada Doma kulture, a i samo tu epidemiološku situaciju u gradu. Do 9. septembra je film Novi mutanti, od 10. do 16. augusta je film Mulan, od 17. do 23. septembra Van kontrole i od 24. do 30. septembra je Hotel Beograd. Pretpostavljam da će taj film izazvati najveće interesovanje naših sugrađana. To je film koji je trebalo da bude negde, čini mi se, krajem marta na repertoaru i zaista je bilo veliko interesovanje, ljudi su željno očekivali taj film, međutim zbog situacije moralo da se odloži, tako da ga planiramo krajem septembra, pa vidit ćemo, već smo krenuli sa bioskopom, već dolaze ljudi, nije to neka velika poseta, ali polako se nadamo da ćemo i sa filmovima i sa svim ostalima aktivnostima uspeti da radimo kako treba. 28. planiramo koncert klasične muzike, u pitanju je Ivan Novaković iz Niša, klavirski koncert će biti, da kažem da nastavimo sezonu klasične muzike, koncertnu sezonu klasične muzike. Zatim 5. oktobra planiramo i koncert koji je dogovoren takođe da se održi još pre par meseci, međutim nismo uspjeli, par godina se već radi ta koncertna sezona, festival beogradski Saxperian, u pitanju je jazz koncert i gosti će biti Oleg Kirijev i jazz pijanista Dragan Ćalina. Oba koncerta će početi u 19.30, tako da ćemo uz bioskop polako početi sa koncertima. Ako nam se dozvoli, tu još malo je ostalo da vidimo da li će moći to da se uradi, a posle toga naravno planiramo da krenemo sa nekim drugim aktivnostima kada su koncerti u pitanju, ali sve u zavisnosti od te situacije.